Dobar dan, ja sam Noemi de Dieu i ja sam francuski lektorica. Ja sam francuskinja i radim u 18. gimnaziji. Na projektu je bilo zanimljivo, zabavno je bilo što smo radili u grupama, što smo se, to je bio još jedan način da se družimo i da se zabavimo uz put. Bilo je zanimljivo i smiješno raditi zato što na početku nismo imali uopće ideju kako bi napravili taj rad Pa projekt je bio jako zabavan, evo, osim svega što smo mogli naučiti, istražiti nove horizonte, otvoriti nama, predstaviti to drugim ljudima. Meni je u projektu stvarno bilo super i baš bilo je odlično zato što smo radili u grupi. Bilo je super na projektu, naučili smo puno stvari, kolege su radili jako dobar posao sa editanjem, sa raznim crtanjem i bili smo super ekipa i na kraju je to ispalo jako dobro.